Dokle ćemo više da idemo na sahrane i gubimo decu kao bicikle? Da li ste svesni da nismo radili ništa kako bi predupredili ovakve tragedije? Ovim rečima osnivač fondacije Tijana Jurić još jednom je upozorio našu javnost da smo po ko zna koji put zakazali i upitao koliko ćemo mladih života izgubiti. On se tom porukom oglasio povodom tragične sudbine učenika Jovana Veselinovića iz Niša, koji je nestao prošle srede, a njegovo beživotno telo pronađeno u nedelju na zapuštenom gradilištu. Gde pravimo greške i zašto zapostavljamo ovako ozbiljan problem? To pitamo ovoga jutra Igora Jurića, on je moj gost. Dobro jutro i hvala što govorite za uranak. U koga upirete prstom kada izjavite ovako nešto i šta smo mi do sada mogli da uradimo da se ova tragedija konkretno ne bi desila? Kada upirem prstu kompletno i celo društvo, ne mislim tu samo na institucije, mada oni jesu ipak najodgovorniji u ovom celom problemu, ali mislim da kao društvo jesmo zakazali ne samo po pitanju ovog slučaja, nego po pitanju mnogih prethodnih slučajeva koji su se desili. I zaista mi nije jasno kada trebaš da konstantno vodiš neke borbe i neke inicijative za neke stvari koje su toliko jednostavne, koliko su toliko jasne i logične na kraju krajeva. Ono što kada pričamo o konkretnom slučaju, i sada se desilo upravo to da su sami građani pronašli i samo telo dečaka Jovana, mislim da i danas same potrage za nestalim licima nisu dovoljno dobro organizovane, da mi kao društvo i građani, pa i vi sami mediji, često ne znate kako i ne znamo kako da se... A mislimo da radimo najbolju stvar. Evo, mi smo konkretno svaki put, zaista kad vidimo, i mi govorimo u ime našeg programa, a vidim da i ostali mediji to proprate, objavimo sliku, ponovimo više puta. Da li je to dobro ili ne? Je li to jedan od načina? Kako mi to radimo? To jeste jedan od načina, ali moram da istaknem da često možete da uradite i pogrešnu stvar. Upravo je to ono što mi želimo i šta želimo da se promeni u našem sistemu. Vi ste objavljivali na desetine puta, ja sam pratio program, objavljivali ste na desetine puta fotografiju i malog Jovana i prethodni slučaj iz Pančeva koji se desio. I to je zaista jedna društvena odgovornost, jeli što ste radili, i odlično je. Međutim, ako pogledate i ako ste otišli na sajt ministarstva, unutrašnjih poslova, na potrage i na nestala lica, vi tamo niste mogli videti ništa. Upravo je to ono što želim da se desi. Hajde da napravimo jedan sistem kako će to funkcionisati. Hajde da vi dobijate uputstva od samog ministarstva i od najstručnijih ljudi iz naše zemlje koji se bave pitanjem nestalih lica i nestale dece, šta vi to treba da uradite u datom momentu. Da ne radimo to proizvoljno. Često možemo napraviti i samu štetu. Jednostavno, o problemu nestalih lica i nestale dece se ne vodi dovoljno računa i to je stvar koju često guramo pod tepih. Na godišnjem nivou prijavi se nestanak između 1300 i 1500 dece. Mi smo protekle godine imali dve kriminalne otmice. To je nešto što se najređe dešava, ali se dešava. U prethodnom periodu smo imali i otmice sa smrtnim ishodima. Jednostavno i dan danas nismo uradili ništa da poboljšamo tu samu potragu. Amber Alert je sistem koji može zaista da digne taj nivo potrage na jedan zavidni, zadovoljavajući nivo. I ako pričamo o tome koliko je uspešan i kako deluje u svetu, u Evropi, ne vidim razlog da mi sad ovde volimo dilemu. To ćete ponovo da nam sve objasnite. Znam da o tome pričate non stop, ali prosto mislim da nije zgoreg ponovo. Da li spomenuli ste broj nestalih? Jel postoji registar nestalih osoba? Ne, ne postoji ni jedan. Postoji registar koji vodi Fondacija Tijana Jurić, ali to je jedan registar koji mi dobijamo od porodica nestalih lica. Kompletan registar nestalih se vodi samo u MUP-u, ali nije javan. I danas, ponavljam još jednom, idite na sajt Ministarstva unutrašnjih poslova, vidjet ćete da nema ni jedne fotografije, ni jednog nestalog lica. A zašto je to tako? Ne znam, mi smo već 5 godina... A šta vam kažu? Ništa. Evo, to je najtragičnije od svega što mi ne dobijamo ni jedan odgovor na ta pitanja. Kada pogledate zemlje u regionu i u celoj Evropi, 99% zemalja imaju registre nestalih. I vi možete, ako prepoznate na ulici možda dementnog čoveka koji je nestao, vi možete da pomognete porodici da ga vratite kući. Danas, evo, bit ću potpuno grub, potpuno iskren i surovo iskren, reći ću vam da danas kada nestane jedna odrasla osoba, pričamo sada o Jovanu koji je odrasla osoba, ja moram da kažem da danas kada nestane jedna odrasla osoba, bukvalno kada izgubite bicikl ili
nestane jedna odrasla osoba, isti je rang. Isto se traži, na isti način je postupak. Ne želim, ponavljam, da upirem prstom nijekoga. Jedino što mi ne objavljujemo da je nestao bicikl, ali razumiju što hoćete da kažete. Ali ne možete ni da objavljujete ni osobu koja ima, recimo, 60 godina. Često to se ne objavljuje. Objavljuju se deca, što jeste logično. Nekako to jeste generalno i nekako svi imamo tu empatiju prema deci i ne možemo, naravno, da objavljujemo sve fotografije. Ali hajde samo da napravimo jedan sistem gde ćemo voditi računa o nestalim osobama i ono što je jako važno, apsolutno ne vodimo nikakvog računa o porodicama nestalih osoba. U danas, kom smislu? U smislu da danas kada nestane jedna osoba, kada prođe određeni period, pričam mesec dana recimo od nestanka, ali ponavljam, da ne bude da ja pričam, ja bih volao da dovedete te osobe sa kojima sam ja u kontaktu i da njih pitate kako u stvari država vodi računa o njima. Njih više niko ne pita ni kako su, niti ih informiše da li još uvek ta potraga traje za tom nestalom osobom. Da li im je možda potrebna neka stručna pomoć, je li? Ta neizvesnost kada vam nestane draga osoba je najgora, to pričam iz sopstvenog iskustva i mi se moramo tim ljudima posvetiti. A ti ljudi su danas nepoželjne osobe kada dođu samo u policijske uprave i policijske stanice i kada traže i dođu sa pitanjem šta se dešava sa potragom za mojom ćerkom, bratom, sinom ili nekom drugom osobom. Da se vratimo na Amber Alert, kako taj sistem treba da funkcioniše od početka do kraja? Šta znači to organizovana potraga svakog pojedinca, medija, institucija za jednom nestalom osobom i da li se Amber Alert aktivira i kada su nestale odrasle osobe? Evo, recimo, postoje izuzeci gde bi se možda za malim Jovanom pokrenula potraga. Ali kad pričamo o prethodnom nestanku, o dečaku iz Pančeva koji je takođe nestao i na kraju smo tragično dobili to saznanje da je tragično završena ta priča, tu se pokreće i sistem. I sada, vi ste dobila je policija informaciju da je jedno dete nestalo. Postoje određeni kriterijumi koji moraju da se ispune. Zašto? Zato što na godišnjem nivou prijavi se nestanak između 1300 i 1500 dece. Od toga najveći broj je ono bežanje iz domova, iz kuća, iz hraniteljskih porodica. I sada da se to pokreće svaki dan, izgubilo bi smisao. I u evropskim zemljama se taj sistem pokrene 2 ili 3 puta godišnje u proseku. Tako bi bilo i kod nas. Kada se ispune ti kriterijumi, znači policija daje nalog da se pokreće sistem. Vi istog trenutka imate zakonsku obavezu. Kad kažem vi, mislim na vašu sada emisiju Uranak. Prekidate emisiju, objavljujete sve ono što je policija dala da se objavi. Da se pročita. Fotografiju deteta, zadnji opis kako je viđeno. Da li možda imate neku informaciju o samom otmičaru? Pa i ti podaci, kao što je bilo u slučaju Ninoslava Jovanovića iz Niša, gde se opouzdano znalo da je on osumnjičeni otmičar devojčice. Vi to objavljujete. Operateri dobijaju nalog da pošalju svim korisnicima mobilnih mreža MMS ili SMS poruku, fotografiju, takođe sa istim opisom. Na autoputevima umesto vozite pažljivo dobijate nestala je devojčica, nestao je dečak, taj. Posetite sajt Amber Alert ili već... Da vidite fotografiju. Na bankomatima dižete novac, pojavi se fotografija deteta. U tržnim centrima, na led ekranima, umesto svih reklama koje idu, mora da ide fotografija deteta. Na benzinskim pumpama. Mi se uključujemo u jednu masovnu potragu za jednim detetom i to u svetu daje izvanredne rezultate. Gde postoji taj sistem sad? U Evropi postoji u 12 zemalja. U 12 zemalja, to su Nemačka, Belgija, Luksemburg, Francuska, Malta, da vam sad ne nabrajam sve. Kod nas, kažem, u svetu naravno. I ono što je jako važno, kada se pokrene sistem, više od 90% je uspešnost same potrage. Konkretno ću vam reći, u Americi je prošle godine pokrenut 175 puta, 173 dece je živo vraćeno kući. Da li je potreban bolji neki argument da tako nešto uvedemo? Nije. I kada pričamo o slučajevima i male devojčice iz Niša, koja je potraga trajala 10 dana, gde je ona bila u kandžama jednog bolesnog čoveka, da je postojao sistem, ona bi već sutradan bila pronađena. I to je argumentovano, kažem, zato što su ljudi viđali
i otmičara i devojčicu u Suvom dolu, mestu udaljenom nekoliko kilometara od mesta otmice. Oni su njih videli, ali nisu znali uopšte da je to i otmičar i da je to dete žrtva. Jednostavno su prolazili pored njih i kao da se ništa nije desilo. Tako da jednostavno ne postoji argument protiv. Ali ja bih voleo zaista da država iznese argumente protiv. Hajde da vidimo da pričamo o tome. Zašto vi smatrate da ovaj sistem nije dobar? I da iznesemo argumente, ako država kaže to nije dobro i iznese argumente... A zbog čega, na primjer, ne bi bilo dobro? Ja kažem da ne postoji argument. Za mene lično ne postoji. Mislim, to ne bi moglo da naškodi. Više ćemo naškoditi možda mi, kao što ste rekli, ako sad objavljujemo i u tom haosu informacije koje dobijemo, pa i nešto neprovereno, pa pogrešimo sa nekim informacijama, tipa kako je dete obučeno, šta god. Ma upravo to, o tome se radi, da država ta koja treba da daje konkretne instrukcije šta treba da se objavljuju, u kom momentu, da niko ne... I svi bi mediji to poštovali i sve bi institucije radile za zajedno. To je u stvari stvar gde jednostavno nema razloga da se tako nešto uvede upravo zbog toga što bi sve bilo organizovanije, ljudi bi se edukovali. Tada bi se sve izdizala na jedan viši nivo i znalo bi se šta je Amber Alert i kada treba i kome treba prijaviti. Sada u toj poplavi lažnih vesti često pravimo štetu kada i naudimo samo istrazi. Jer ne znamo ni sami više šta smemo da objavimo, šta ne, da ne ugrozimo i bezbednost deteta, istragu, privatnost, da ne povredimo roditelje. Dakle, upravo je to. Upravo zbog toga i postoje registri. Ono što je fondacija i ja lično, to je moje iskustvo onoga što smo prošli kada je Tijana nestala, do samog saznanja da je Tijana mrtva, je nešto zbog čega smo i pokrenuli ovu priču. Da. Kako se krenulo u potragu? Ko vam je posle dolazio? Da li je dolazio neko da razgovara sa vama i da vam da stručnu pomoć? Nije. Kako se tražilo, kako je reagovala policija u momentima samog nestanka. Mi smo bili svedoci toga kao porodica. Ja sam video da to ne funkcioniše i ta stvar se mora promeniti. Tijana je, nje nema pa je nema, ali će nažalost u Srbiji biti i drugih Tijana koje će biti otete i drugih druge dece. Posle toga je 20-ak tragedija sličnih. Sličnih se desilo gde su žrtve bile deca. To je ne previše. Mi nemamo više prava. Mi nemamo više prava na to da se vodimo time, ej, neće se desiti. I da čekam. Ja se samo plašim. Samo se plašim da ovaj sistem, da će ovaj sistem inicirati neka sledeća žrtva. I samo da se zna da ćemo pozivati na odgovornost ljude koji su odgovorni zbog nečinjenja. Da li postoji bilo kakvo uputstvo kako se ponašati u slučaju kada vam nestane dete, koga da pozovu roditelji, jel postoji nešto slično? I koga roditelji zovu? Da li roditelji znaju, ok, postoji uputstvo, da li su roditelji informisani? Šta vam... Mi to radimo kroz naše radionice i sve aktivnosti fondacije. Logično je naravno da prijaviš stvar policiji, ne postoji druga. To je potpuno logično i tu je stvar. Međutim, opet dolazimo na ono, a šta posle? Da li još neko može da vam pomogne? Ljudi koji su dolazili u našu kuću u tih 13 dana Tijanine potrage za Tijanom su želeli da pomognu. Oni su bili tu bespomoćni. Isto kao što je cela država bila bespomoćna. Ljudi žele da daju neku vrstu pomoći kada se desi. Mi smo empatična nacija. Mi hoćemo da pomognemo. Ali u situaciji kada nestane dete, mi ne znamo kako. Ali samo ću reći, ako vam se desi, ne daj Bože, ikada svima vama koji gledate ovu emisiju, ako se desi nestanak deteta, jako je važno da morate da i danas, dok vam je dete, hvala Bogu, dobro, živo, zdravo, da se raspitate ko su prijatelji vašeg deteta. Da se raspitate ko su roditelji prijatelja vaše dece. Da razgovarate sa njima, da razmenite brojeve telefona. Da pogledate ko su prijatelji vaše dece na društvenim mrežama. Da dobijete možda i da nađete način da steknete poverenje vašeg deteta, da dobijete lozinke na društvenim mrežama. Zato što je, kada nestane dete, svaki je minut dragocen. I tada je možda upravo otmičar bio u nekoj prepisi sa vašim detetom i to može biti možda ključni dokaz za samu potragu.
To su neke stvari koje svaki roditelj mora da zna, a ne zna. I to su stvari gde bi kroz ovakav jedan sistem edukovali svakog roditelja da zna kako da se ponaša i pre nego što se desi, a nažalost i ako se slučajno desi, da znamo kako, kome i na koji način da se obratimo. Je li uloga društvenih mreža slična kao uloga medija u ovom trenutku? Pa, vidite, često se objavljuje na društvenim mrežama zaista i zaista slučajevi nestanka, pa i nešto što je mnogo bezazlenije. Ljudi nekad, što iz neznanja, što iz zle namere, često puštaju dezinformacije na mrežama. Često to su neki neozbiljni, na lažnim profilima. Ali opet govorim, ako mi krenemo da edukujemo naciju, ako mi krenemo da edukujemo naše građane, i samo ponašanje na društvenim mrežama će se promeniti. Kada smo bili kod premijerke, tada je bila državna sekretarka Biljana Popović, mi smo razmenili neke argumente, ajde tako da kažem. I onda je bila, njihovi argumenti su bili u smislu njihovi, kada kažem tadašnjeg ministarstva unutrašnjih poslova, da će možda svaka baba neka koja, jeli, ono, znate, ono, gledamo ko su informatori ono, u selima i manjim mestima, pa kao svaka baka će alarmirati da je nestalo neko dete. Dobro, kako svaka baka u Nemačkoj, na primjer, to ne radi? E, upravo to. Znači, ako mi na vreme počnemo... Ako imamo sistem koji već negde funkcioniše... Apsolutno, i funkcioniše jako dobro. E, upravo na taj način, hajde da edukujemo sve te bake. Hajde da vidimo... Ako prolazi u vašem naselju gde stanujete, ako vidite neki nepoznat auto koji možda kruži, ako vidite da je parkiran neki auto neko dugo vreme koji vi do tada niste vidjeli, zašto vi ne bi zapisali taj broj u slučaju da se nešto desi? U Bajmoku, u mestu gde je Tijana nestala, gde ima 6.000-7.000 stanovnika, je taj auto kružio celo veče, pričamo o otmičaru naše Tijane. Kružio je celo veče, niko se nije setio tog auta. Zato što nemamo tu svest. Pa sad sam to htjela da vas pitam. Mi nemamo tu svest da neke stvari danas... Mi okrećemo leđa na mnogo očiglednije stvari, ružne stvari, nasilje, zlostavljanje. I smatramo da takva jedna informacija nije bitna. Auto kao auto. Međutim, auto u tom malom mestu, Beogradske tablice, nikad nije viđen, nikoga nije zapamtio. Zašto? Zato što nemamo tu svest da obratimo pažnju. Hej, ko su ovi ljudi? Hajde da vidimo, hajde možda da zapišemo registraciju, pa kad se ne daj Bože i desi otmica, da imamo neki možda, neku pomoć policiji da damo kao mi, kao odgovorni građani. To je svest koju nismo dovoljno podigli na više nivo, upravo zbog toga što na ovom problemu, i zbog registra nestalih, i zbog sistema Amber Alert, mi nismo ništa uradili da se ta svest promeni i da se digne na više nivo. Koliko će proći vremena, ajde da ostavimo sada po strani institucije koje su naravno najvažnije, koliko će biti potrebno vremena da prođe da mi počnemo da se mešamo u život komšije, u to šta vidimo na ulici. Pa ako vidimo da je neko nasilan, ako čujemo svađu na kraju krajeva, polazimo od toga za početak. Da ne kažemo nije moja stvar. Ako vi nastavite kao mediji, ako nastavite o ome da pričamo, a institucije to čuju, pa krenemo da se edukujemo, pa da krenemo u školi da pričamo o tome deci, da ne možeš da ćutiš i da budeš ravnodušan ako ti biju drugara i ako ti zlostavljaju drugara. Hajde da krenemo od njih, da njih učimo danas kad već mi u današnjem vremenu, mi odrasli, nismo uradili ništa da sebe edukujemo. Jel da? Hajde da edukujemo njih. Pa kada oni postanu roditelji, da oni znaju i kada treba prijaviti, i kome treba prijaviti, da ne smeš ćutati zato što je komšija, zato što komšija zlostavlja dete ili svoju suprugu, da jednostavno na to moramo da odreagujemo. Ta se empatija izgubila. Mediji su takođe krivi što danas predstavljaju neki mediji sa nacionalnim frekvencijama, predstavljaju da je maltretiranje, da je pljuvanje, da je psovanje potpuno normalna, čak i poželjna stvar. Pa kako možemo da očekujemo da naša deca reaguju na jedan drugi način? Hajde da to menjamo. Hajde da danas država kaže, evo, ovo je jedan način da možemo da pomognemo i predupredimo tragedije. Hajde da krenemo sa tim, hajde da edukujemo ljude kako da reaguju. Hajde da vidimo kako ćemo prijavljivati. Hajde da vidimo neke brojeve telefona. Sve to možemo uraditi, ali ne možemo bez pomoći države. Zbog toga molim državu, molim
predsednika, molim premijerku, molim ministarstvo ministarstva unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina, hajde da sednemo, hajde, mi imamo dobro iskustvo, dobro, ne moramo mi ni da budemo. Uradite sami, mi ćemo podržati kogod daje, samo da se nešto promeni. A na kom ste vi konkretno, pokušam da shvatim sada na toj lestvici, na tom putu od predlaganja Amber alerta do konačnog njegovog, do te implementacije, gde smo mi sada? Osnovana je radna grupa. Kada je u prethodno ministarstvo pravde je osnovalo radnu grupu, mi smo imali dva sastanka. To je kad mi smo imali sastanak i kod premijerke pre osnivanja tih radnih grupa, gde je zaista obećano da će se na tome raditi. To je u nekom momentu stalo iz njima znanih razloga. Ja sam pisao nebrojeno puta. Koliko je tad prošlo vremena? Pa sada već više, ne znam, mislim da je sad već prošlo godinu dana od tog nekog zadnjeg sastanka, pa desila se korona, vanredno stanje, sve ostalo, ja sam za sve imao razumevanja. Ali, okej, korona jeste problem i pandemija, ali mi imamo, nestanci se dešavaju, bit će tek sada posledica onoga što nam se dešavalo u ovoj pandemiji, hajde da se okrenemo životu i da život ide dalje. Kad ste poslednji put ponovo kucali na vrata? Evo, mi smo i sada poslali pre... Zadnji put sam kucao na vrata pre nekih 3 meseca kada sam odneo molbe predsedniku države, premijerke Ani Brnabić, svim ministrima i svim narodnim poslanicima da nas podrže, da razmotre. Nismo dobili ni jedan odgovor. Da, ni jedan odgovor. A ništa niste dobili, ni neko objašnjenje? Ne, apsolutno. Ovo će malo sačekati zbog korone? Apsolutno nikakvo objašnjenje. Samo ćutnja. Samo ono, tišina. I to je jedini odgovor koji sada dobijem. I šta je vaš sledeći korak? Naš sledeći korak je da će ljudi poput vas, koji su odgovorni, ljudi koji su prepoznati u celom društvu, da ćemo im, zamolit ćemo ih, kao što ću ja sada zamoliti vas, da i vi date podršku i da obučete ovu jednu majicu gde ćete poslati jednu fotografiju i gde ćemo to objavljivati na našim društvenim mrežama. To je prva stvar koju ćemo uraditi. Ono što ćemo drugo uraditi je da uskoro ćemo ići na te neke radikalnije mere. Kada kažem radikalnije, potpuno smo spremni jer sada širimo mrežu naše organizacije po celoj Srbiji, gde ćemo, ukoliko je potrebno, opet krenuti u prikupljanje potpisa, i to je sada nešto što zvanično mogu i da objavim. Dobro, dobro. Sa zadovoljstvom, naravno. Dakle, treba da obučem majicu i... Da nam pošaljete fotografiju. Tagujem vas ili vam pošaljem fotografiju, može jedno i drugo, jel? Mi ćemo već znati šta ćemo dalje. Dobro, i krenuli ste, dakle, u to ponovno prikupljanje... Da, krenut ćemo, mi ćemo to najaviti u nekom momentu, ukoliko država zaista ne da nikakav odgovor. Mi ne vidimo neko zakonsko drugo rešenje gde bi mi mogli da damo neki doprinos da se neke stvari u društvu promene. Dobro, mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i ništa, pratimo. Hvala vam puno. Pratimo dokle ste stigli, javite nam ako imate neke odgovore i prosto kad god je potrebno tu smo da podržimo. Hvala puno. Hvala.